vidite ovu malo vašarsku atmosferu. Ovaj, prošle godine smo snimali, jedino što ove godine nema ljudi da igraju kolo. Ovaj. Možda su malo ovaj, shvatili neke stvari, ali da vidite na šta liči centar Beograda, jedne metropole. Podelite ovaj snimak čisto da moramo da oživljavamo polako ovu stranicu. Nemamo drugi način sem ovako i da krenemo da radimo live-ove sa nje, jer ona stranica je katastrofa. Toliko su je ubili, toliko su je naštelovali, toliko su je usporili da je ono jezivo. Da svaki live bukvalno, evo vidjet ćete ovaj koji ima 2, 3, 4 puta manju gledanost, sutra će imati veću gledanost nego lupam live od juče, ne zbog tematike, ne zbog ničega drugog, nego zbog toga kako oni to ovaj, zavrću, što bi se reklo narodskim rečnikom. To su ove ovaj, kućice da se jede, ljeskavice. Ovdje su na trgu napravili neku binu, sad ne znam, čuo sam da neki izvođači ala Jelena Karleuša ovaj, će pevaju tu i tako još neki slični njoj. Ovaj, to je taj Vesićev patent, ovaj, oni kad Leoša su imali neke svađe, ali ovaj, kada je kinta u pitanju, za pare mora sve bato da se radi. Sad ćemo vidjeti ovaj butik, ovaj kafić na trgu. Evo ga. Ovaj, Peconijev. Vidimo kako je stanje. Boga mi napolju ljudima. I unutra. Te COVID propusnice više ono, ne važe. Da, da, puna bašta. Ćemo vidjeti unutra kako je. Evo, i gore kao što vidite, da ne zoomiram, da ne bude neko slučajno ovaj. Puno, sve puca u centru Beograda, a narod gladuje. Ovo, ja nemam taj problem sa nekim, sa time da je neko bogat, to nikada nisam imao, ali ovo prevazilazi sve moguće granice i mere, ovaj. Ali i nemar naroda, da vam kažem, također. Proćemo ovako, ovaj live će biti malo duži, ovaj. Proćemo još kroz Mihajlovom da vidimo kakva je atmosfera, euforija, šta se dešava. Ovdje su po ceo dan trubači ko voli, mislim, ono je. Čak ima ih i na čekanju, evo i ovi drugi. Ovi sviraju. Moramo tu da budemo malo, da čuju i ovi ljudi što vole trubače, da malo čuju. Dalje da vidimo šta ćemo još od muzike naći. Ovaj, mislim da i tamo negde 200-300 metara napred ovaj, ima još njih. Oho, evo. E, dok smo između ovaj, jutro smo dobili pozive, ajte ljudi ovi iz Kosova što dolaze, što se bune, oni se u stvari bune što oni nisu zaposleni, a zaposleni su neki drugi, idu kod Vučića. Vidi, da ne psujem, znate šta bi rekao tim ljudima, znači, katastrofa, blagi užas ovaj. Oni došli da se žale Vučiću što su neki drugi zaposleni, a ne oni.
jel te što to ima partijsko i rođačko zapošljavanje, ovaj, otkrili su Ameriku. Idemo dalje da vidimo ima li još negde niže ovaj muzike. Da tada o nekim ozbiljnim temama ovaj. Ljudi su počeli, juče ste vidjeli snimak onog lika iz Renjanina, ovaj, počeli su pričaju gluposti. Sad oni kažu, oni se zahvaljuju policiji, organima države ovaj, na nečemu na čemu ne bi trebali da se zahvaljuju nikada, nijednom organu, a pogotovo policiji BIA. Zašto? Zato što policija i BIA uništava ovaj narod i ovu zemlju od 45. do dana današnje. E sad, oni su naravno ti neki, većina njih su ono, što se kaže, UDBA patriote, misle da će policija i BIA da pomogne da se sruši Vučić, ali ljudi, ovdje ne treba samo se sruši Vučić, ovdje ceo sistem iz korena mora da se menja, da se sistem vrednosti promeni, da se mnoge stvari promene, a ne samo Vučić. To smo imali, te kozmetičkih promjena smo imali 5, 6, 7 za mog života. A ja imam 31, sad ću 32 godine 1. januara, ovoj. Znači za moje, da kažemo, 32 godine, pošto je rođendan za 4 dana. Ovo, imali smo jedno 5, 6, 7 tih kozmetičkih promjena, gdje se konkretno ništa nije promenilo. Neke stvari su se promenile, na bolje vratile. Ljudi zaboravljaju 2000-tu opet, da im ponovim, par puta sam ja to rekao iznad taj podatak i Srđan. Znači 2000-te je kasnilo 11 penzija. Danas ne kasni, to se u roku 2-3 godine to sve stiglo da se isplati. Ovo sad ću prebaciti malo vidjeti kako izgleda, da ne gledate samo mene. Ovdje nema muzike, ovdje kod Bele Česme. Ovo, šta sam htio reći, znači nešto je na tom finansijskom nivou, ali zemlja sa druge strane. Ovo, u odnosu na lupač 99. i 8. mnogo, mnogo više pod stranim uticajem, što je faktičko stanje. Vi znate da Srđan i ja volimo da se bavimo faktičkim stvarima, ne nekim teškim teorijama, ali dosta teorija, što bi se reklo, pod znacima navoda teorija zavera, se ispostavi da su tačne. Tako da ovi što misle da mogu da prete nekom da će ubiti, prebiti to da prođu bez krivičnih prijava, to su se zajebali. Sad to što drže u fioci ovaj organi, to znači, sami zaključite šta su oni i ko su oni, nemojte ja da vam ovaj namećem svoje mišljenje. Znači, čim Grade Blagojević kako nešto napiše protiv Srđana i mene, odmah u roku od 3 dana dođite, dajte izjave. Srđan kada Srđan napiše krivičnu prijavu protiv nekoga, ništa, bude ovaj faz. Gledaju nebo, zvižduću, prave se ludi, kao da su pali sa Marsa. Tako da mi jednu stvar želimo, da zakon važi isto za sve. Znači, nema veze da li si Mitrovićev sin ili si Srđanov sin ili si Perin sin. Razumeš, ako ubiješ nekoga, moraš da izgovaraš isto kao, ne može on 11 mjeseci da bude na nanogici, a neko 10-15 godina u zatvor. O, nikako. Za iste stvari, za ista dela. To dok ne promenimo, ne znam kako ćemo promeniti na izborima, kao što mislite vi, većina vas, Srđan i ja također, na izborima ništa nećemo promeniti. Znači, zna se kako se ovdje menja. Da, ovim pozdrav za ove tamo, pozdrav za Radeta. Da ovima, kako se zove, ne dajem šlagot, da, ali znate vi kako se menja ovdje vlast, znači, na izborima sigurno ne. Da li ćemo i sistem promeniti, to je samo na nama.
Sad, što sam teo da kažem oko ove teme gdje su vas neki ljudi prodali, da su oni djelovali fino, kulturno, prihvatljivi za sve strane, za nacionaliste, nenacionaliste, levičare, desničare, Srbe, ne Srbe, prvosrbijance, drugosrbijance, petosrbijance, gdje oni veruju Vučiću. Vučiću, kao što sam napisao danas kod sebe na prijatnom profilu, može da veruje glupa osoba, zlonamerna osoba ili osoba koja je potkupljena. Samo te tri opcije postoje. Pošto nema baš toliko glupih ljudi, onda vi vidite u koju, neću da pomenem da ga reklamiramo i mi na UNS-u, taj čovjek koji je verovao i koji Vučića drži za reč, ovaj njega za rogove ili ne znam ko koga zašto drži, neka vide njih dvojica ovaj. Ali narod je opet preveslan. I naša je sreća što budaletina koja vlada Srbijom, jedan psihički bolesnik Aleksandar Vučić, što on takav pa mora se strtlja. Jer očigledno on glup nije, ali taj neki đavo u njemu, taj neki duševni nemir ga tera da se strtlja. I on je isto to mogao da neće povući priču oko Rio Tinta i da kaže kad dobije izbore, ali on je debilčina to rekao juče ili prekiče. Tako da, ono što sam Srđan i ja rekli, što smo svi zajedno došli do zaključka, ali eto, Srđan i ja smo prezenteri vaših stavova i zaključaka, je da je naša sreća samo što on psihički obolela osoba. Jer da on nije psihički oboleo, ja ne znam šta, oni bi nas rešavali kao pacove sve koji dignemo glavu protiv njih, ubacivali bi nas, ne znam, u rupe bi nas ubacili, bukvalno nestajali bi ona, ali naša sreća, eto, Bog nas je za toliko pogledao da je on psihički bolesna osoba, pa na tu kartu možemo igrati da ga promenimo, da nešto uradimo po tom pitanju. Druga stvar oko tih ljudi, meni nije jasno, i to je i loša stvar što nas je to čovjek ispalio, ali dobro. Jel zašto? Sada dolazi konačno čišćenje. I ovo je sve čišćenje, čišćenje, čišćenje. I to što Srđan i ja odvojamo žito od kukolja, i to što se dešava u Srbiji tako kako se dešava, gledate malo kako je okićen Beograd, ko neki vašar, ja ne pomenem, ko neki vašar u Rumuniji, ajde, tako da, kažemo. Znači, to je sa druge strane jako dobro, jer dolazi do čišćenja naših redova, kad kažem naših redova, narodnih redova, redova naroda, jel na kraju krajeva i ti neki takvi likovi, oni su narod, razumete? Tako da je sve to, koliko je loše, s druge strane dobro. Ovima iz ekoloških organizacija, iz Srbije svaka čast, što, kako znaju i umeju, pokušavaju da se odupru ovim čutama i ostalima, mislim, ali stvarno ti ljudi su kao proliv, jebote. Znači, izvinite što psujem i što govorim ružne reči, kao proliv, čovječe, ne možeš od njih da pobegne, znači od proliva ne možeš da pobegniš, kad te strefi, strefi je. Gdje god te strefi, strefi je, te ne možeš pobegne. E tako je tog čute, jebote, ne može se pobegne nigde, kad je u pitanju ekologija. Ili čuta, ili smrti, jebote. Znači, nema druga opcija, ne postoji, to je neverovatno. I ne, vremenom, znate, i oni svi provaljuju te likove, i imali smo baš pošto sam ja komunicirao uglavnom, pre nego što smo otišli u istočnu Srbiju, pozdrav za istočnu Srbiju, za Petrovac na Mlavi, za Homoljski kraj, ljudi su nas dočekali, svaka im čast, nisam verovao da toliko ima ljudi tamo koji znaju za nas. Ja sam iznenađen iskreno. Brojem ljudi koji zna za nas. Svaka čast tim ljudima, ali ti ljudi moraju da znaju, dok se ne otresemo tog Ćute, Save i ostalih, prula flauta, znate šta hoću da kažem, do tada flautamo. Kad se otresemo takvih, kad se narod otrese, ne moramo ni Srđan ni ja da dođemo nigde, nije ništa tu spor. Kad se narod otrese takvih, onda može nešto da se uradi. Sve dok su takvi tu, dok se takvi pojavljaju sa nekim zapaljivim govorima, mi ćemo ovo, mi ćemo. Kad ste vi, evo, jel se sećate vi, kad smo promovisali generalni štrajk Srđan i ja, prevashodno Srđan, da li smo mi davali neke zapaljive govore, mi smo govorili kako da se zaštitimo od napada policije, ako bude na nas, od napada kriminalnih krugova SNS-a, od napada Vučićevih navijača, kako da se zaštitimo, šta da radimo.
Nismo govorili mi ćemo, ovo ćemo, ovo ćemo, šta ćemo, kako. Ne, nego kad se narod sabere, kad dođe ta nedelja posle 48 sati, narod će da odluči, ovaj, ako Vučić ne prihvati naše ultimatume, narod će da odluči šta će radi. Mi smo govorili, ustanak, taj Ćuta bre diže ustanak sedmično. Svaki 7 dana čovjek diže ustanak. Žao mi je što moram da pričam o takvim ljudima, ali jebi ga. Dok se takvih ne otarasimo, a eno ga tamo, videli ste u snimku kako prepada Vučića. Vučić se uplaši od njega, samo što nije umro Vučić. U stvari umro je Vučić tad, ovo je neki drugi Vučić. Pa. Ćuta ga je tad ovaj, prepao da je dobio srčku i nestao. Sad je ovo neki drugi Vučić. Tako da ljudi, moramo da znamo, što se kaže, deti puno obećavaju, malu torbu ponesi, ne znam tačno baš sad, u sekundi sam zaboravio kako ide ta poslovica, znao sam, evo, ovo znam ja ceo život, ali eto sad sam zaboravio kako ide tačno, ali deti puno obećavaju, malu torbu ponesi, to da znaš, to 3. januara blokade na 3 sata, okej, dobro. Podržat ćemo kao i uvek. Opet danas neka pitanja što mi, šta podržavamo. Mi se eksplicitno izražavamo. Mi uvek podržavamo narod. Znači narod. Ali uvek u narodu ima neki Ćuta, neki Savo, neki ovaj, kako se zove, Miša Vacić i tako. Neki njima slični ljudi izlete tu. Udba radi, ali narod mora da radi da se oslobodi Udbe. Znači, ta Udba je prisutna ovde 80 godina, sad će još malo, ovaj, ne može se ona lako ni oterati ako ćemo realno. Ako smo realni, ako nismo realni, onda ćemo reći to će sve za 2 dana da se samo maču i to. Ok, naravno treba uvesti lustraciju, naravno treba svakom političaru od 90 danas, pošto da idemo malo dublje, to je malo teže, većina je mrtvo. Ovaj, ali od 90. do danas sve to treba da se zamrzme imovina jednostavno. Znači ti si bio političar, radio si neki svoj posao i bio si poslanik, tačno može da se izračuna. Ne možeš da imaš 5 stanova, možeš da imaš jedan stan, jedan auto, tvoja žena može da ima jedan auto i to je jedan stan i to je to. Ne možeš ti da imaš 15 stanova, 300 apartmana, 15 firmi, a bio si političar. Znači da je to trgovina uticajem, jel te? Ne mogu tvoja deca da imaju 15 firmi, takođe 15 automobila, 40 apartmana. To je trgovina uticaja. Tako i nikako drugačije. Znači, mora se zamrznuti sva njihova imovina u zemlji, poslati se napolje zahtevi da se u svim bankama na svetu, Švajcarska, Kipar, Arapski Emirati, Kajmanska ostrava, Devičanska ostrava, ne znam gde sve već tačno ima te offshore zone, sve da se lepo prečita, propipa, se vidi, pa da krenemo. Kako rešiti taj sporni dug? Evo, danas kažu, Vučić je rekao da nemamo mi nekakve obaveze prema Rio Tinto ako bi ga kaširali ili ti da mu dali nogu ovaj, iz Srbije. On kaže, nemamo nikakve obaveze, Brnabićka kaže, imamo. Mi to ne znamo. Opet, ko može Vučiću da veruje? Već sam rekao, ili potkupljen čovek, ili mnogo glup, ili mnogo bezobrazan. Ovaj, nema četvrta opcija. Tako da, moramo svim njima, kao što sam rekao, tu imovinu blokirati i iz te imovine plaćati naše spoljne dugove, da. Jedna stvar, evo, ovi genijalci što vole te diktatore, ali Vučić, Tito, znate vi da i mi dan danas plaćamo Titove dugove? Vi stari, se sećam, te, a neka neko napiše u komentarima, da Jugoslavija nije uvozila kakao, da niste jeli čokolade, da ste jeli neke š čokolade posle smrti sina svih naroda i narodnosti. Neka neko napiše u komentaru, a setit će se taj koji je 80-ih bio mali, da nije bilo normalnih čokolada, nego ste jeli neko đubre od čokolada. Ta jednostavno kad je on otišao na onaj svet, napokon morala se podvuče crta da se vidi koliko smo dužni. Posle ovoga, verujte, 2070. će ljudi plaćati dugove ovog bolesnika Aleksandra Vučića, čiji jedini cilj samo da ostane na vlast. Bukvalno. Znači, 2070. će naši, moji već unuci, nečiji pravunuci, čukun unuci, plaćati
dažbine što nas je ovaj zadužio. Znači, mi nemam pojma šta sve on nije zadužio, šta sve on nije obećao, šta sve on nije prodao. Svaki dan nas neke, izlaze neke obaveštenja da negde treba nešto, treba pomoć ljudi. Mi možemo dosta toga da medijalizujemo. Ali moraju nas ljudi iz lokalnih sredina zvati. Ne možemo mi da zove nas neki tamo levi čovjek, nego da mi dođemo negde. Moraju ljudi iz lokalnih sredina da nas zovu sa lica mesta, koji su odlučni da nešto promene po tom pitanju, da ih neko tlači, da li država, da li investitor, da li lokalni kriminalci, reketaši, dakije jednom rečju. Znači morate i oni da nas zovu sa lokala. A ne, tamo je problem u nekom tom i tom selu, isključili struju i to. Ljudi, nađite kako ćete dođete do ljudi koji će sve da objave o vašem problemu. Morate sami da se složite, saberete i da se snađete. A neko izjava onog degenerika iz Laznice što je rekao, kaže, pa dobro, ako meni su deca napolju, kao, ako je zagađeno, ako je malo zagađeno, nemam veze, nek se otvori rudnik samo da se radi. Čekaj, bre, imaš li ti mozga? Šta je od tebe napravio ovaj sistem? Idiota koji zna samo da treba da radi i da jede i da se nešto radi, eto, da bi se radilo. A kakav je efekat to radi, tog rada na okolinu, na lokalnu zajednicu, na ljude, na ljudski život, to uopšte nije bitno. Evo, tu ide da mraz, ne može ništa bez njega. Ljudi, znači vi, stvarno neki ne treba da budete ovde na UNS-u koji ne kapirate neke stvari, majkine. Ja sam da vam kažem, da svi ti veliki graditelji, veliki neimari za kojima, posle kojih ne može da okreće onaj sledeći što su to napravili, da su to abnormalni krediti i što je tako. Znači mi dan danas plaćamo kredite od tog koji umre 80. Ali sad, pričajte šta hoćete, možete tu da lupate do prekosutra šta god i da ga volite i da držite njegovu sliku na učeniku, to je vaša stvar. Ali je bitna realnost, znači i ovi posle njega i pre njega i što je propala ta ekonomija, pošto znači imam te podatke i to s tim baratam jako dobro, znam, znači što su moji radili ekonomiju, zato što se ništa nije ulagalo u nove tehnologije, to morate da ukapirate. A to šta ste vi proizvodili, da li ste proizvodili, to je tek na dugom štapu. I tek je jako diskutabilno i koliko je tih firmi bilo, koliko je tih firmi poslovalo pozitivno. Znači socijalni mir se masovno kupovao kao i dan danas što se radi bukvalno tih 80-ih godina, pošto je umro taj čovjek, 80-te. Znači svi ti veliki što grade te velike puteve, sve nas oni stavljaju u takve dugove da ne možemo da izađemo po 50-60 godina iz dugova. Znači, ta stvar u zakonu treba se uvede to kao krivično delo, nedomaćinsko poslovanje vršioca vlasti. Znači, ako ti uzmeš kredit za autoput koji košta realno 3 miliona, a ti uzmeš 10 miliona i pod
lošim kamatnim stopama sa bratijom pokradeš 7 miliona, šta si ti onda? Nego u krivičnom delu. Znači ti činiš krivično delo, ti si klasičan kriminalac ako to radiš, a to bukvalno na svakom putu je rađeno od kad su krenuli da prave te autoputove do dan danas. Znači ljudi, to što vi volite nekog i ja volim neke stvari u mom životu, pa te stvari nisu ispravne. Šta da radim? Ti ljudi, takvi diktatori kao što je bio taj što umro 80. i ovaj što će, ako Bog da, da ode sa, što pre sa vlasti, da, da stavimo jednom crtu, da vidimo gde smo, šta smo, ovaj, takvi ljudi će, su svoje zemlje uvalili u dugove da zemlje postaju robo, klasično robovlasništvo. Znači, mi smo, deo je uzela Rusija naše zemlje, deo je uzela Amerika, deo naše zemlje je uzela Kina. E, šta sad dolazi tu do problema? Što su Kina i Amerika u otvorenom sukobu, a u otvorenom sukobu Vučić staje na stranu Kine. I mi smo jedina, mi smo bukvalno kineska provincija, a okruženi smo NATO-om, okruženi smo ruskim uticajem, svime smo okruženi, čak su i Rusija i Kina u lošim odnosima, a ova budala nas je uvalila u to da budemo kineska provincija u sred Evrope, što nikako neće izaći na dobro za nas, vidjet ćete. I mi moramo o tom ludaku, tom, toj bolestnoj osobi, što pre da stanemo na rep i što pre da ga oteramo iz našeg života, iz naše zemlje, da nas ne uvaljuju još veće probleme, jel? U velikim svom problemima, ljudi, ne možete da verujete. Kažu da je taj Dandi gori još od Rio Tinta, da će još više ljudi morati da se usele, isele, Bože, iz tih predela, i da ćemo bukvalno još malo svi da se iseljavamo. To što ljudi i većina ide u grad, što se Beograd razvija nenormalnom veličinom, što je duplo veći nego pre 25 godina, to je pokazatelj samo da neko nas želi da, da nas skloni tamo sa sela, da nas skloni sa svoje zemlje, da nas skloni sa, sa prirode, što se kaže, sa normalnog izvora prihoda, normalnog izvora hrane, normalnog izvora vode. Nego ćemo svi morati uskoro da kupujemo vodu, kao što mnogi gradovi, kao što je Zrenjanin, to radi. Znači, ne samo Zrenjanin, preko 50 od, ne znam, 169 opština, u preko 50 voda opšte nije za piće, što je sramotno za zemlju kao što je Srbija, koja ima dosta vodnih bogatstava. Srbija nije najbogatija vodom, najbogatije okruženje su Crna Gora i Bosna, ali je jako bogata u odnosu na većinu na planeti zemalja. Tako da, ljudi, zadnji nam je čas da se saberemo, da malo te stvari neke, što se kaže, ovaj, proste stvari, da malo razmislimo o njima, a ne da nam večito drugi kroje kapu i da nam večito radimo kako drugi hoće. Moramo da napravimo državu po svojoj meri, onako kako, kako najbolje može da funkcioniše. Znači, ne ni ruska Srbija, ni američka Srbija, ni kineska Srbija, nego srpska Srbija u interesu, ovaj, u interesu srpskog naroda i naroda ostalih koji žive sa nama. Da napravimo zemlju sebi po meri, a ne drugima po meri. Jer trenutno smo zemlja koja daje svima sve, a od svih tih ne dobija manje više ništa ili dobija smešne pare. U onoj ekonomskoj studiji gde su ljudi iz Jadra i Rađevine izneli podatke da oni mogu izbacuju 30 do 40 miliona eura u budžet Srbije, a da bi Rio Tinto, ovaj, koja da bi selio te ljude, samo 3 do 4 miliona godišnje izbacio, ja mislim da to samo budale mogu da prihvate. A mi smo dokazali x puta da smo budale, ali je red da u jednom trenutku postanemo normalni ljudi, a ne više da budemo budale klasično. Prodajemo budućnost naše dece, naših unuka, svega našeg, prodajemo za jako male pare. To će nam jako brzo doći na naplatu. Ako ne preduzmemo korake, što ja kažem valjano, znači, te polako te likove iz protesta moraju da se udaljavaju, da ti što će da pričaju i pregovaraju sa Vučićem, da se dogovaraju, oni moraju polako budu odstranjeni. Drugo, mora narod jednom da stane i da se ne pomera, znači da stane, da se ne pomera, da rešimo jednom ta pitanje, jer jako je lako, ljudi, vidite kako ovaj žvalavko, jako je lako pod pritiskom sve će da donese, on će sve i da izigra. Ali samo moramo pokazati da smo istrajni i uspećemo. I on će da vidi da ne može više, da ga ljudi ne vole, jer on najviše pati od toga kad vidi da ga neko ne voli. Njemu nije normalno da ga neko ne voli.
svi mi živimo svoj život, normalan život, normalni smo ljudi. Nije nam toliko bitno da li će neko da nas voli ili da nas ne voli, naravno bolje da me voli više ljudi nego da me ne voli, naravno, ali ako me i neko ne voli, pa šta sad, neću se ubiti zbog toga. To je normalna stvar da te neko ne voli. Da vidimo šta ljudi komentarišu. Evo još da prođemo Knez Mihajlo, da vidimo ovu šaradu za ove koji su se kasnije uključili. Kao što smo Srđan i ja se ljudima pričali, gdje god odemo, kažemo im, ljudi, svako od nas mora da da doprinos novom sistemu. Znači, vi tamo na nivou, na lokalu, morate sami da se saberete, nađete, skupite, okupite i da sami donesete odluke šta će se tu raditi. Inače, ne mogu ja da dođem, ne možemo Srđan i ja iz Beograda dođemo, pričamo njima šta treba da rade oni, onda mi ispadamo isti kao Vučić, a mi ne da nismo kao Vučić, nego nemamo nikakvih dodirnih tačaka sa tom personom, za razliku od većine koji bi samo da promene Vučića, pa da oni dođu na vladu i radili bi slično Vučiću, ne toliko loše, ali jako, jako slično bi radili. To je poenta većine tih koji hoće da dođu na vlast, koji hoće da idu na izbore. Također, ljudi koji misle da o nekim fabrikama, o nekim time, pa vi treba da ste kod Vučića, šta ćete vi ovdje na stranici, o nekom sociokomunizmu, o nekom novom titu, mislim, vi treba u SNS da odete tamo se učlanite, ne treba stvarno ovdje da budete, jer mi želimo da napravimo drugačiju Srbiju, normalnu Srbiju, gdje će se ceniti domaćin, gdje će se ceniti pošten čovjek, gdje će se ceniti poljoprivrednik, a ne neki lažni menadžeri, menadžerice, starlete, starletani i ostalo baš i bozni. Znači, vi koji hoćete tamo fabrike, ti taj to, vi kod Vučića idite, nemojte ovdje to, jel? Ko ne kapira da naš problem po najviše ide od 45. na ovamo, neki i pre tog vremena, uopšte nema potrebe da bude ovdje. Vi imate čak i statut tamo UNSA, zašto se mi zalažemo, tačke za koje se mi zalažemo, tako da Problem Kosova, evo nam rešenje. Pre 1941. na Kosovu je živjelo oko 250.000 tih Arnauti, su se oni tada zvali, Japanci, Šiptari, kako god, Arnauti. Vratiti taj broj na tadašnje stanje. Takav slučaj se desi u Češkoj, tako da može, ljudi, može sve. Kad se hoće. A ne, neko je naseljavao 45. na ovamo Albance iz Albanije na Kosovo. Znamo jako dobro koje, nećemo pominjati ime. Tako da taj nas je ubacio taj problem. Neko je zabranio ljudima koji su 41. pobjegli sa Kosova i Metohije u centralnu Srbiju i u Crnu Goru, zabranio im da se vrate na svoje imanje. A znate ko je taj? Pa nećemo ime pominjati, jako dobro znamo. Znači, ne može večito neko da nam maže oči autoputevima, a da nam uzima dušu. Tako su neki došli do nekih pozicija, do nekih radnih mesta, do nekih fabrika, ali su izgubili uspod dušu. Tako da mi ne želimo da naš narod izgubi dušu, da bi imao zaposlenje ili da bi imao autoput. Ne, ne mora ništa da ima, ali dušu mora da ima čovjek. Srđan je, pitate gdje je Srđan, Srđan je imao porodičnih obaveza, tako da nije mogao. Ja sam došao sam u grad da vidite ovaj vašar, ovu šaradu, na šta ovo liči. Za doček nove godine će biti i kako se zove,
I tu Karleuša i još neki izvođači, ne znam ko je još, ali Karleuša, meni se od nje povraća iskreno, tako da, eto ovde, da završim. Ljudi, kada se zaberemo na jedno mesto, kada izaberemo prave ljude da nas predstavljaju, čestite ljude, prevashodno, čija će vrlina biti moral, pa onda sve ostalo obrazovanje, znanje i zvanje, onda ćemo nešto uraditi. Sve do tada možemo tapkamo u mestu, možemo udaramo glavom u zid, ništa nećemo uraditi ni promeniti. Sloga bit će poraz vratnog.